Ništa, pesma, to je Palčica pevala, nisam ja. Mislim, ja sam se nadovezala, naravno. Milica, se ti zezaš? Da. Šta si pričala na klipu? O kome? Pa zezam se. Pa šta da radimo? Ništa da odgovoriš na pitanje. Pričali smo... Ljudi ovde sa ozbiljnim problemima pa kažu kako tako. Jesi ti plašiš nekog? Naravno da ne, pa... Zašto bih se plašila? To te, zato mi nisi jasno što se praviš lugu. Bila, pa zato što me više, zato što mi je sve ravna linija. Nije ti ravna linija čim ti pričaš sa najboljom drugaricom non stop. Sina si Milice pričala da su... Gde je Milica? Koju priču? Pa sinoć kad su te pitali za Filipa. Sinoć, dobro. Danas. Filip, pa ja imam tebe pravo da komentarišem te, ti razumeo da se priča o tebi. Da volim, da želim i da hoću. Ma što pričaš uopće ako te ne zanima? Ma zanima nju, nego ne znaš što da kaže. Ne zanima me, nemam komentar i to je sve. Ne želim ništa više da komentarišem. Sedi dole. Hoću. Ma skonto sam da je u meni, samo ne znam, nisam dobro razumio jer se šuškaju. Namerno ostaješ do kasno da bi bio tu. Kao i kod frizera. Da. Da. Mislim, čime što sam u tom momentu... Ko je rekao da mi daje lažnu nadu? Pa, da, sami ti kad ostaješ... Daj, Neco, molim te! Pa, ti pričaj, si to rekao! Možeš da komentariš ono što si čula, nema tumačiš mene. Zašto tako na Necu? Generalno, pa ne, zato što tumači meni neko daje lažnu nadu. Generalno, rijetko kad ostajem bez Aleksandre ujutro u kući, ali ostao sam ono, možda jedno ili dva jutra malo duže, kad se Zoli desila ona situacija s Miljanom Bebićem i nisam dva mjeseca vremena provodio s njim i ajde opet malo da budem tu sa njim, nije njega granata pogodila. Pa jesi ostao zbog Milice? Pa ja ne znam, to upravo hoću reći, mislim, ne znam šta oni shvaćaju da čovjek radi po pitanju njih i kad ne radi ništa. Kako to... To je ono što je babi Milo, to je se isnilo. Da, ne vidim ovdje, stvarno ne vidim ni smisao da pričamo o tom. Veruješ, evo, ja sam pogledala klip i ne znam kako sastavim pitanje kad neko se pravi lud toliko da Milice, ti mene poraziš svojom... Ne tebe, tamo on postoji. Ne mene, nego da kažem, gledaoci hoće, hvala puno. Gledaoci hoće da čuju, da ponoviš ovo, da... Ma ne zanima me, izvini imenom, uz dužno poštovanje tebi, ali ne zanima me šta žele gledati. Ali kako te ne zanima, tebe Filip zanima, ti non-stop pričaš o njemu. Isključivo, evo sad, gledaoci ono što žele da čuju i da vide to i... Nema što žele da čuju, ja si listala onaj album baš kao da je, Bože me, prosti, Biblija. Evo sklonila sam album zbog gledalcima zato što smeta njima, evo smeta Filipu i Aleksandri. A je to gledalci žele da vide ili si ti to radila? Taj album i te slike nisu nastali zašto sam ja skakala na Filipa, nego isključivo je Filip meni prilazio, zajedno smo se smijeli u tim trenucima i tako je nastao taj album, nije nastao od mene. E tako. Znaš šta, Ivana, sam samo htio reći da ja stvarno neću obmanjivati gledalce. Ja sam neko ko je znao ozbiljne mučke ovdje, mučkar, sa više djevojaka i svašta sam znao raditi, možda i u momentima kad sam u vezi sa strane. Zaista to tako nije ovaj put. Ako ja nisam u pravu, vi me demantujte, gledaoci nek me demantuju i klipovi i bilo šta. Zaista ne radim ništa i ne volim kad se od ničega radi nešto. Tako da, stvarno mi nije bitan, bitan mi u ovom realityu, moj odnos i moja veza i neke druge stvari. Kad su mi bile bitne zajebancije, zajebavo sam se, vrlo sam transparentan bio u svemu što radim. Sad zaista ne radim ništa i ne bi volio da bilo ko tumači da radim nešto, zaista ne radim. Kad bi tio radit, zakuvao bi ovdje gulaš za 30 minuta da se ne bi znalo ko pije ko plaća. Nije mi to interes jer sam negdje gdje sam sretan i zadovoljan. O tome se i radi. Mi tebe znamo i gledamo te godinama. I ti kad nešto hoćeš, ti si umeo da budeš i neispravan i da dobacuješ i da flertuješ. Sada kada si, da kažem, uzeo svoju vezu u svoje ruke, aj tako ću reći, tvoje učešće i život trenutno ovdje, kao da sa svih strana pokušavaju to da pokvare. Ali imaš taj utisak? A znaš kako, ja da sam ovdje u kući, ja znam šta bi meni bilo svaki dan i da bi to onako, a glavam da izbjegavam i, mislim, samo rekao sam Aleksandri, želim sad da se počnemo ja i Aleksandra ranije buditi i malo smo, ajde, nekako polovina realitija. I bilo bi u redu. Da, i ono, upadamo u taj neki zimski san i malo kasnije zaspemo i kasnije se dižamo. I radi svega, radi cijelog kolektiva i radi, naravno, i gledaoca i produkcije, i radi svega želim da budemo da ranije budni i, ajmo reći, aktivni. I ne bi volio da se ovakve stvari tumače, jer ja zbog takvih stvari imam kasnije problema, zaista ništa ne radim. Jer da želim da radim, ne bi imao problem, jer sam ovdje radio svašta nešto. Znamo mi kako to izgleda kada želiš. Da. Hvala. Izvoli, Neco.
Što se Milica pravi luda? Ne znam, stvarno Milica nervira zato što i sama zna da sve što ljudi ovdje kažu da su uglavnom 100% u pravu, jer ona i sama zna što ona priča palčici, ja u to ne ulazim, ali evo, na primjer, na ovom klipu možemo da vidimo i te kako da Milica priča palčici o tome, kako Filip ostaje, kako gleda nju, kako je ono smišljeno tu ostao dugo da bi samo nju gledao, da bi imao bilo kakav kontakt, bar eyes kontakt, da bi imao bilo kakav, da bi eto njoj dao tu neku lažnu nadu, kao što ona neće da... Da, ali samim tim ona pokazuje da opet petlja, baš zbog toga što ovdje ne ustane i ne kaže. Ako si tako sigurno u to i ako si sigurno u svoje emocije u to što ti osjećaš da si i dobila album i stvarno ga je gledala kao da čita Bibliju, onda ti ne bi trebalo da, onda ti ne bi trebalo da imaš problem da ustaneš i da kažeš da ja mislim da on to radi, da bi mene gledao. Evo kaže Ana plakala i tresla se, Anita, izvini molim te. Kaže Anita, plakala i tresla se dok je pa čitala. Pa jesno, joj je baš bilo lepo, ona se prvo šokirala kada je dobila album da, i naravno da je bilo drago kada je dobila album. Ali je stvar u tome što ona ne želi da bude iskrena i samim tim ja mogu da posumnjam to da se ona folira. I da ona zbog svega toga što ona ovdje nije iskrena, folira sve to, a samim tim verujem da je i nju, blam svega ovoga. Zvolimićo! Da. Odnos djevojka prema Filipu Sarju je takav, o zavisi sa kojom on djevojkom. I onda u tom screeningu zavisi kako se koja ponaša prema njemu. Ako je, na primjer, sa Milicom u nekim dobrim odnosima, ona će već sve najbolje. Ako Filip uvesti nekom, onda Milica kaže, mene to ne interesuje, kakav on, onda se neke te priče prave. Onda se pravi priče kako on obreće oko njine, pa onda negdje vidi, kaže, aha, bio tu zbog toga i toga, prave se neke vizije, teorije, naš, bravo, to su priče za pionirsko društvo. Boško buha ne, za neke ozbiljne stvari, on je sada u vezi s Aleksandrom i ponaša se odno tome. Kako vidim ja, zaista ono što vidim ja, poštuje, tu su kadri, između njih što ima, to njih vide najbolje, da li to odgovaraju djevojkama, ne, ali ako je on u vezi sa nekom djevojkom, a tebi stigu album, fino kažeš, mene ovaj album ne interesuje i vratiš tu stvar. Ako ga listaš, interesuje te. Na nešto te posjeća i budi te na nešto. Onda sam još pa kažeš da, ta dvana su dva dana mog, najjače evo služba, onda kažeš tako da kažeš. A ne, mene ništa, ne interesuje, nije to sve tako, onda posjeća se fata za nešto. Hoću da kažem, zavisi odnos prema Filipu je takav, zavisi s kim je Filipu vezi. Tako se sve ponašaju na taj način. I ja sam to rekao, Aleksandri, kad uđeš s Filipom vezi, imat ćeš napad od toga, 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 takav, takav. I sve se tako dešava. E sad opet, ali, šta je kočnica? Kočnica, još se ne zna da li će neko ušte ući, ko će ući. Još se tu pravi kočnica, ko mogu da uđe. Kad bi one znali ko neće da uđe ili ko će da uđe, znalo se tačno ko će kako se ponaša ovdje. Mm-hmm. Tačno znalo, govori se djevojke koje su bile sa Filipom u nekom od odnosa. Da li prijateljskom, da li nekom poluprijateljskom, poluveza, da li neko nabacivno, flepsu i tako dalje. Mislim da je to samo ta priča. Palamić, Aleksandra! To je to. Pre svega želim da ti poželim sve najbolje i srećan ti rođendan, prelepa si. Pa mene nervira ovdje kada se devojke ograđuju od Filipa, kada kažu ma to mene ne zanima, mene Filip ne interesuje, nije to bilo ništa ozbiljno, on je meni služio ne znam samo za jebanciju, eto par dana, tralala i te priče. Vrlo dobro znam da je ovdje svaka devojka pričala sve najlepše o Filipu i tekako se borila za njega i želila ima da bude pravo sa njim. I da gleda taj album, ali da ponovi. Što se stidi? Tako je. Ima pravo da ustane i da kaže da, Filip je neko ko mene zanima, Filip se meni sviđa, a ne da se ograđuje od njega kao da je on Bože gubav ovdje, mislim. To su budalaštine. Kako? Vaše priče liče sve jedan na drugu, da slušam. Sve. Pa da ograđuju se ona od mene, ona se ograđuju od svoje priče i od svojih tumačenja. Ali onda traju ustati i reći, evo, uradio je to, to i to. Tako je. Ovo što ona priča na klipu, onda treba da ustane ako to pije vodu da kaže jesi. Vidi, ja... Čekao si ovdje, nisi ovdje zagrebljen. Da kažeš jeste, to i to si uradio, stojim iza toga. Ja od nje zahtjevam veliko, prije svega, i samopoštovanje i poštovanje mene i u međuljudskim odnosima nekim drugim ljudima s kojima je možda bila i bila povezivana. Samim tim, ja znam, kako bi ti rekao, nekako auto, da ja moram dati to da bi dobio to. I onda ovakvim stvarima, znaš, baš se iznerviram, jer ja kad uđem u nešto što smatram ozbiljnim, za mene staje reality. Mm-hmm.
Znaš, ne postoji više reality za mene i za jebancija više ne postoji za mene, postoji samo ta veza, dok smatram da ta veza ima perspektivu, ima poštovanje, postoji ljubav i sve to. Baš me zanima kako ćete ovo sve dokumentarno. Kad nisam eventualno u tome, onda ja idem ko pušten pasa lanca. Znaš ono, i ne prezam od toga da radim svašta, ali kad sam u vezi, onda sam u vezi i onda sam veoma ozbiljan i ne radim te neke stvari. Ako, rade da radim to, a zaista ne radim. Zato i pustam u klipove da vidimo gde je istina. Ivana, još nešto bih dodala, stvarno. Aleksandra, kaže Milica da si i ti svašta pričala i ograđivala se od njega kao da je gubav i da si rekla te pljunemo svi usta ako se pomiriš pa se pomirila. Jesam, ali ja nikada nisam krila ovdje da ja imam emocije prema ja Filipu. Ja se ne ograđala, niti sam ga vređala, niti bilo šta. Dobro. Dok je ona ovdje ustajala, vređala ga, pričala kako ne zanima, imali su ogromne svađe i posle svega toga je pokazala drugačije. Jesam, ja sam Filipa i vređala i on je mene, naravno nikada prva to nisam započela, ali ni jedne sekunde ja ovdje nisam ustajala. Najozbiljnija sa njim, tako da ima bar tu za pravo. To da. Nikada nisam ovdje ustajala i pričala, meni je sve jedno. Ne volim ga. Ja sam uvek govorila da imam emocije i to nisam krila i to se zna, ali prosto nisam željela da pređem preko nekih stvari preko kojih sam na kraju i prešla jer ga volim. Što se tiče Filipa, on apsolutno nešto što ja primećujem, eto, ja nisam primetila da je on gledao Milicu, da se nešto obazire na Milicu, da je radio nešto, ne. Ono kada ja nešto vidim, kao što je meni zasmetalo pre neku noć, kad je dobacio tu za stolom vezano za Maju, ja sam odmah iste sekunde odreagovala. Kad ćeš da pogledaš pre njemu poštovanje i vjeru u vašu vezu, kad ne bude se palna priča što on nigdje radi. Zato se ja iznerviram, jer ja znam da su ovo upali, jer je vrlo slično ako ja. Ja dođem u Amidži, baba mi neka u Ameđu di idem zapali cigaru, baci takvu bubu uvo koja mene razjebe, di se ja kasnije napijem i još par nekih kapisla bude i onako i dođe do problema. Tako da ja znam, nije problem u meni, ja znam da nisam uradio ništa i da nemam nikakvu namjeru, da. Nego je problem što će ona sad ovako ispričati ovo i ujutro će meni reći, a jel jesi, imat ćemo problem, a totalno nepotrebno. Mm-hmm. Ne, stvarno što se tiče ovoga, na to... ja prva... Kažem opet, ja Filipa jako dobro poznajem i znam kada nešto radi i znam kad će uraditi, šta će uraditi za 5 dana, 5 mjeseci, nebitno. Tako da nisam primetila ništa, verujem mu, sa mnom je 24 sata, nikad mi lepše nije bilo u realitiju, provodimo non stop vreme zajedno, grlimo se, volimo se i apsolutno niko neće to poljuljati. Ako će neko uništiti moju Filipovu vezu, to možemo da budemo isključivo on ili ja, niko se stara. Hvala Aleksandra. Milice, kako te gleda car? Ne gleda me. Pa rekla si drugačije. Pa rekla sam, eto sad poričam. Milic, pošto... Da. Ne. Pošto, eto, on kada je bio prvi put sa Aleksandrom i kada je posle njihovog raskida rekao da ja sam se s Milicom i gledao i ovo i ono, tad se ni jedan klip nije pustio kad sam ja pričala sa svojom najboljom drugaricom isto o svemu tome. Tako da, kako god i šta god da kažem, druga strana će biti u pravu. Ja sam se složila s tim. A koja je druga strana ja u ovom tom slučaju? Druga strana je Filip i Aleksandra. I ja to prihvatam i to je sve. Ne, Milica, postoje dve različite stvari. Pogledao, vidio, ja pogledam divnu, evo sad primjera, bilo koga, Soraju, Anu Spasojević, Anđelu, Palčicu, svakog zamijetiš, pogledaš, vidiš, živiš s njima, u istom mimo ilaziš se. A druga stvar je gledanje. Zna se kako se gleda nekoga kad žudiš za nekim, kad flertuješ s nekim, kad daješ neke signale nekom, a druga stvar je kad si prošao ili okrenuo glavu, kad je neko ušao na vrata. Ali vidiš, šta čim se ona poverava najboljoj drugarici u ovom momentu, to znači se poverava u smislu ne, da si gleda i oni ono, su ne. Pravi. Ne znam je li mjerodavno opće ovo zazvuči. Ajde da pitamo Palčicu. Palčice! Dobroveče, Ivana. Dobroveče, Palčice. Šta ti priča, Milica, da je Filip gleda? Ne, pa istina je da, eto, Filip kaže, bili su 2 dana, ona je njemu služila samo za 2 dana. Oni su se napolju čuli, to već svi znaju. Ona je rekla svaki dan da su se čuli. Pa da, čuli su se napolju, to je trajalo. Mi smo pisali svakodnevno, smo se... Dobro, okej. Znači, daj mi jedan značaj u vašim rečima. Da, nije to, Milice, dugo trajalo, to svakodnevno dopisivanje ili... To je svega bilo 5-6 puta. Kakvih 5-6 puta, Filipe, šta lupetaš gluposti? 5-6 puta, Milice, crna, nismo se mi svakodnevno... Daj, Filipe, ne lupetaj. Okej, onda. Si normalno. Očigledno je da Filip radi isto sa svojim devojkama. Nije, daj, 5-6 puta, da smo se... Milica osjeća prema Filipu nešto, nema veze što su bili kratak period zajedno. Čekaj, gdje čuvamo Palčicu? Filip se njoj poprilično sviđa. I dalje?
Da. A što ne prizna to ako je već tako? Pa ne, ima potpuno pravo da ne prizna, mislim da pored, plaši se, mislim, verovatno osude ovih ljudi i njegove reakcije. Takođe istina da Filip zna njoj da doboci, da je provocira. I dan danas? I dan danas to je radio i dok je bio s Aleksandrom prvi put i dok je bio sa Majom i jel sve radim ja to sad, Milica, sve radi isto sa devojkama, tako da... Jesam ti dobacio? Ne, ne znam šta bih već dodala, Milica, ja stalno pričam o sve. Ne, stanika, ne možemo biti u pravu, jako je bitno. Ivana, sad, od kako sam u ovom odnosu s Aleksandrom, ovih sad partija, jedan od kako smo se pomirili, da li sam ti se obratio, da li sam ti dobacio, da li sam bilo kakvu konstataciju na osnovu tebe dao, da li sam te komentirao ovdje za stolom, da li sam bilo čime... Ne, evo ne. A tvoja ne, pa šta da kažem, ne, istinu reci. Evo rekla sam istinu, ne zanima. Mene uopšte ne zanima da ja sad dolazim na sebe, ne želim da dovodim u situaciju, da se raspravljam sa njom, sa njim, da komentarišem njihov odnos za stolom, da mi se, sama sam kriva za ovo i ne želim uopšte sad da ja se raspravljam, da, ne, možda. Niko tebe ne krivi, ne zna što je. Da iz toga nastane njihova svađa, pa da sutra bude pitanje zbog toga. Uopšte to ne želim. Znači, tvoja drugarica je lažov. Ja, da, ne želim da moja drugarica bude lažov. Evo neka bude da sam ja nju lagala, a ne ona da laže ovde. Eto tako, jer ne želim da mi se uopšte proteže da ja hoću nekom nešto da uradim. Ja da hoću stvarno nešto, ja bi to pričala transparentno svima za stolom, ne bi išla samo kod Palčice, nego kod svake druge osobe. Vidite, koja te ja želim ima... za bilo šta? Ivana, znam tri koraka unapred, šta uvek... Koja tri koraka? Kada se nešto pitan, ti se praviš luda. Funkcioniše, dovoljno sam dobro upoznala ove ljude, ne pa želim da se petljam. Apsolutno, eto, u bilo kojoj... Mene, izvini Ivana, mene nije dovoljno dobro upoznala. Čim se ne sjeća da kada nisam bio u momentu u kojem nisam bio s Aleksandrom, nisam htio da imam nešto intimno s njom i rekao je vrlo jasno i glasno više puta i onda zadnje u rehabu kad sam vidio di to može voditi, kad mi neko udari flastera, a ja popijem, a slobodan pritom i napravim nešto, di bi sad ja u ovoj situaciji se osjećao da sam nju izdao ili povrijedio ili da ona ima pravo da smatra ovo ovim, jer smo imali seksualni odnos. Znači, ja sam već tada kao slobodan momak gledao da ju zaštitim toga, da se odmaknem zato što mi to nije nekako interes i nije iskreno. Evo nisam, ali sam tebe zaštitio mog kurca. Jes, kako da ne. A ti sad zaštiti mene ovih budalaština u mojoj vezi. Pa eto sam htjela, Filipe, mi smo u tom druženju na početku kad smo bili, mogli smo da imamo sve i svašta. Eto, nije se desilo. Evo, nije se desilo. Mogli smo, ali nismo. Dobro, ali on kaže da te on sačuvao. Dobro, da. Pa neka bude da je on mene sačuvao. Ja ne umem sama da sačuvao. Gdje ti se njemu nudiš da ne budete u vezi da imate sve. Da, evo, ja se nudim, ja sebe ne mogu da sačuvam. Prošle godine me čuvao jedan zaštitnik, ove godine me čuvao drugi zaštitnik. Moj, ja te ne štiti, mene briga. Ni tebe, ni nikoga. Ja sam ovdje da zaštitim svoju djevojku i sebe. Prvenstveno. Ne pada mi na tome da štitim bilo koga od vas. Uopšte ne želim da se nastavljam i da ulazim u bilo kakav sukob. Ja sam zaštitio prvenstveno sebe da se to nastavlja. Samo pred sebe. Da, Milica priča u ironi, želim da se ovo kako je bilo. Imaš dvije stvari, da se ogradiš, kažeš ne interesuješ ili kažeš da. Dobro, nemoj opcije, sad nek ona priča kako ona misli da treba. Mi gledali kako ona priča da želi seks sa njim, da ne mora da je prizna ko devojku, on je oladio. Šta je to opcija jedan? Šta je to opcija jedan? Oči ako ne znam zimišta. Ne, samo ne bi to tako klasifikao. Evo, zaštitio, u tom trenutku je on bio dobar, ispravo prema meni, zaštitio me. Ja ne želim sad zbog toga da se nastavljam s njim, da ulazim u bilo kakve sukobe sa njim i sa njegovom devojkom. U srećnoj se u vezi, ja to ne želim da komentarišem i da nastavim. Ma da ne bude da sam zaštitio nju, zaštitio sam sebe. Da ne ispadne da sam spavao s djevojkom od 19 godina, prema kojoj nemam emocije i s kojom ne želim vezu. Eto tako. Jel bi sad mi bilo gore nego što mi je trenutno. Ali eto, ima tu Milica negdje dozu i poštovanja drugih i samo poštovanja i nadam se da se više ovakve stvari neće ponavljati. Jel, nisu učestvali, ali malo pa se zadesi. Hvala ljudi, idemo na sljedeći videoklip. Moramo.